Ćao. Mama, odgovarao sam istoriju, dobio 5. Da, našao sam ručak, pa nije skriveno gusarsko blago. Nisam jeo za kompom. Ma kakve mrvice po tastaturi? Oprao sam ruke, mama, ti stvarno... Okej, čao. Sad ću da mu pokažem. Hej, love! Jao, Vuko, nemoj sad i ti, molim te, borim se sa poslednjim bosom. I ako njega očistim, bit ću prvi u odeljenju koji je prešao celu igricu. E, a možda bi mogao da pre nego što počistiš tog bosa, očistiš malo i tastaturu, a? A! A! Vuko, i ti mi pričaš o higijeni i neredu. Pa ovo je kreativni nered. Reče Vuka čistunica. I šta sad da radim? E, čekaj. Biraj, mada ovo će ti bolje stajati. I nemoj slučajno da si mi isprljao ponjavicu. Sad sam je počistila. Dajde. Ajde, ajde. Idi tamo, tamo se presvuci. Znaš, Vuko, imam mnogo više stvari koje me zanimaju nego da se stalno lickam i briskam. Pa ako pogledamo kako su ljudi nekada živeli, pa ih to nije sprečavalo da se koliko toliko posvete higijeni, pa... Gospodine, ovo tvoje prenemaganje je potpuna izmišljotina! To nije istina! I znam da su se kupali veoma retko. Da, kupali su se veoma retko, zato što je svako njihovo kupanje iziskivalo mnogo više truda i mnogo... A o groznim uslovima da i ne govorim. Ovo uopšte nije moje. Pa šta je bilo toliko strašno u tome? Jesu li se možda kupali u vulkanskoj lavi? Ili su plamenom spaljivali nečistoće sa kože? Zamisli da je zima, a neka porodica u srednjem veku ima dan za kupanje. Ne samo da su svi morali istog dana da se kupaju, već su to obavljali u istoj vodi. Ovo porodično kupanje obavljalo se u jednom buretu. Kako bi olakšali posao oko donošenja i zagrevanja vode, članovi porodice su se najverovatnije kupali u istoj vodi. Fuj, pa to nije baš higijenski. Po današnjim merilima nije, ali tada je to bio jedini način. I to nije najgore. Najgori deo ticao se pranja ruku. Hajde, love. Vuko, nemoj mi reći da su svi ovi ljudi išli da operu ruke pre nego što su seli da jedu za trpezu. Upravo se pripremaju za pranje ruku. Znaš, ova činija je išla od člana do člana porodice, naravno bez higijenskih sredstava. I možeš li da zamisliš da u istoj činiji... Ne mogu da zamislim, niti želim. Zašto bih prao ruke u toj vodi? Misliš da će im smetati ako odbijem? Smatralo se izuzetnom čašću i bliskošću ako te neko ponudi svojom posudom. I, naravno, nakon što su je već koristili za pranje ruku.
Izvali. Ja ipak preferiram lavabo, sapun, po mogućstvu toplu vodu. E, pa dobro, onda ti imaš sreće što ne živiš u srednjem veku, pošto bi za te ugodnosti morao da čekaš nekoliko vekova. Vuko, molim te mi objasni kako ovo radiš, kako naseljakaš tamo vamo. A kako to da u srednjem veku ljudi nisu imali sapun? Zar nisu još u starom Vavilonu kuvali neko ulje i sodu i na taj način dobijali talog kojim su se ljudi prali? O, pa ti znaš više o istoriji sapuna nego što bi se po tebi moglo reći. Ha, ha. E, vidi ovo. Rimljani su isto znali za sapun. Doduše, oni su ga koristili prvo za bojenje kose. Prema zapisima jednog istoričara, Rimljani su iz provincije Germanije uvozili neku materiju koja se zvala sapo, a dobijala se od kozije gloja i pepela bukve. Tim sapunom su farbali kosu u boju peska, i to više muškarci nego žene. Stvarno? Tek krajem drugog veka nove ere prihvatili su sapun kao sredstvo za pranje. U zapadnoj kulturi sapun se nije ni koristio. Sa druge strane, u islamskom svetu higijenske navike su bile na većem nivou. Pa se pojavljuje čvrsti sapun u komadu koji su napravili Arapi, koristeći maslinovo ulje i pepeo od drveta. U severnoj Evropi počinje da se pravi meki sapun, takođe kuvanjem pepela sa životinskom masnoćom ili ribljim uljem. Imao je toliko užasan miris da se uglavnom koristio za pranje odeće. Brljak! Pa valjda je poenta higijene u tome da lepše mirišeš, a ne ružnije. Ne, poenta je čistoća i zdravlja, a mirisi su nešto sporedna stvar. A za ovo što će se sada ovde desiti, možemo se zahvaliti i neopranim rukama. Kako ovo radiš? Gde smo sad? Konstantine, nećeš jesti dok ne opereš ruke. Baš ga mrzi da opere ruke, a? To je hemičar Konstantin Falberg. Umoran je, ceo dan je radio u laboratoriji na istraživanjima sa katranom. I sada konačno može da se posluži čarolijama svoje supruge. Izgleda da je gospođa zaboravila da posoli hranu. I gospođa Falberg je odlična kuvarica, znaš? Pa u čemu je onda fora sa solju? Falbergu hrana nije neslana, već slatka. A da gospođa nije umjesto soli sipala šećer? Pa ne, gospođa Falberg jede istu hranu. Primećuješ li ovaj čudan prah na Falbergovim rukama? Starog je mrzelo da opere ruke. Radio je sa katranom. Konstantine! Katran! Pa upravo tako. I tako je rođen saharin, odlična zamena za šećer, koji je bio posebno dragocen u toku Prvog svetskog rata. A što je najvažnije, ne sadrži kalorije. Ajde. Wow, kakva priča. Posle nek mi neko kaže da treba prati ruke pre jela. Pa jasno ti je da se ovako nešto dešava jednom u milion godina. A opasnosti od neopranih ruku su mnoge. Dobro, dobro, razumeo sam. Mada u pravu si, ostati čisti nije bilo baš lako. Mada mogu da zamislim kakvi su im tek bili toaleti. I uopšte ne bih želeo da se nađeš u starom Rimu i da ti zatreba toalet. Prvo, uopšte ne možeš da zamisliš veće društvo u toaletu. A o čemu se radi? Javni toaleti u Rimu imali su odvojene delove za muškarce i žene, ali nisu imali WC kabine kao danas. Čekaj, nisu valjda sedeli zajedno? Naprotiv, smatrani su vrlo pogodnim mestima za sastajanje i ćaskanje o raznim temama. I u tome nije bilo nikakve neprijatnosti. 20 ljudi istovremeno je moglo da sedi na nužnicima, poređani jedan do drugog uz tri zida prostorije.
U njima su pronađene i ukrasne statue. Ma daj! A jedan muški toalet u Osti, poznatoj rimskoj luci, imao je čak i oltar posvećen Fortuni, boginji sreće. Mislim da je sreća bila i tekako potrebna na tim mestima. Da, veoma! E, a sada sledi najmanje lep deo priče. Nemoj mi reći da ima nešto gore od toga da deliš toalet sa 20 ljudi istovremeno. Bojim se da ima. U ovim rimskim kupatilima, naravno, nije se koristio toalet papir, nego su postojali štapovi na čijim krajevima su se nalazili sunđeri koji su po potrebi mogli da se isperu u tekućoj vodi u malom kanalu ispred sedišta. Ne, pa to je odvratno. Zar nisu imali baš nikakvu alternativu? Van gradova Rimljani su koristili mahovin, a kasnije su se pojavili seno i trska. Oni nisu bili baš mekani kao toalet papir, ali su svakako bili jednostavniji od sunđera. I koliko smo dugo čekali na papir? Smislili su ga Kinezi. Prvi put se spominje u zapisima jednog dvorskog činovnika u 6. veku. Takođe, tu još piše da u higijenske svrhe nisu smeli da koriste neke zapise mudraca i još neke hvaljene knjige. Verovatno samo neke manje hvaljene. Znam neka tako štiva. Tačno tako. I kada su na dvoru shvatili da je za tu namenu potreban papir, oni su onda naručivali 100.000 velikih listova i 15.000 manjih, mekših i mirišavih, specijalno za carsku porodicu. Kakvi srećnici! Joj, izgleda da su ovo neke važne! Baš si poentirala.